Hlavne sa na vrchu Oriena, najväčšieho planinského vrcha primorských Dinarida, današnjeho legionársku túru, brzo hoda, zašto legionárska, zato sa mu ustao jutro sa u 4 sata da bi krenu, da bi ovdje ura bio podne, što bi se reklo, evo sad 11:30 minuta, po mraku sam išao sve do magistralnog puta, ubili Herceg Novi, počeo ono lampo, nisam mogao da se krećem baš ofanzivno brzo, ali čini se razdanalo, gazio sam ga do ove tačke, bez video snimaka, samo ja vidio snimak na samom izlasku sunca. Idem brzinski, ovo nešto jedem i potružit ću se da budem dovoljno brz na spustu, da bih dočekao izlasku sunca na iznad Herceg Novog. Negdje iznad Kotobilja. A ljudi, dan je fantazija.